U nadi da će Nikolina borba biti potpuno suprotna od naziva predstave Ad infinitum, beskonačno. Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove izvelo je sinoć ovu predstavu u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi upravo za njega. Mislim da do sada pozorište nije bilo angažovano oko pomoći humanitarnih. Do sada smo se angažovali samo oko pomoći konkretnim institucijama, da li domu zdravlja ili možda školi ili tako. Sada prvi put idemo tako da pomognemo direktno nekome. Mislim da je Nikoli veoma to potrebno. Prosto čuli smo od pre svega i na vašoj televiziji za razne akcije, tako da smo odlučili da kad već igramo predstavu sve jedno, onda je dobro da bar neka sredstva koja zaradimo te predstave usmerimo na njegovo lečenje. Predstavu je pogledao i selektor opštinskih smotri dramskog stvaralaštva u Sremu, reditelj Zoltan Friedman, a u ansamblu u kojem su i Nikolini školski drugovi iz osnovne škole se nadaju da će njihovo naredno izvođenje pratiti i Nikola. Kao što ste rekli, ad infinitum, beskonačnost, nadamo se da će Nikolina bolest imati kraj, taj srećan kraj, da ćemo na kraju zajedno ovde gledati neku novu predstavu ili ovu, a da će biti tu i da će se smejati sa nama zajedno. U publici je ovu akciju podržalo samo 142 ljudi, tako da je ovog puta sakupljeno 28.400 dinara.